Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je juče da će parlamentarni izbori biti održani 21. juna 2020. godine, nakon sastanka sa predstavnicima stranaka koje su najavile izlazak na predstojeće izbore. Vučić je naveo da je prihvatio predlog pojedinih stranaka kojima je, kako je naveo, bilo potrebno da imaju 38 dana do održavanja izbora. U sredu se ukida Narodna skupština Republike Srbije, ako sve bude kako očekujemo, ukinuće vanredno stanje u Republici Srbiji. I postavljalo se pitanje da li da idemo na izbore 14. ili 21. juna. Mi smo prihvatili ideju nekih političkih stranaka koje su tražile tih dodatnih 5 dana za izborne radnje, a u skladu sa zakonom, tako da 5 ili 6 dana, nemojte me držati za reč, a da onda imaju tih 38 dana koliko je ostalo. Tako da će izbori u Republici Srbiji biti održani 21. juna 2020. godine, dakle reč je o parlamentarnim i lokalnim izborima u najvećem broju lokalnih samouprava. Predsednik Vučić je rekao je da u maju ne očekuje da će biti većih predizbornih političkih skupova, naročito u zatvorenom prostoru, a da će se u junu čekati mišljenje lekara, te da se mnogi nadaju da će tada mitinga biti. Prema njegovim rečima, druga mala prepreka su notari, kojih nema dovoljno za overu potpisa, i među strankama koje će izaći na izbore postignut je dogovor da osim notara i opštinski overitelji mogu da overavaju potpise podrške. Vučić je istakao da posle ovog teškog vremena treba da stvorimo demokratsku atmosferu i izaberemo skupštinu i vladu koja će služiti interesima građana. On je rekao da će lično pokušati i zamoliti saradnike da kampanji pristupe u duhu tolerancije, ozbiljnosti i odgovornosti i svima poželeo uspeh na izborima.